Ova jede nešto. Ha, mamu ti jebem. Ova jede nešto. To Bear Grylls da nađe, on bi to pojeo. Ajde, Brna pojedi. Fuj, dobit ćete šugu, ne? Brna radi zgibove. Nemoj sjebat samo. Šta, kaka to jebem ti mater. Fuj. Trebate zapaliti vatrom. Trajim. A možete utrkivati, svako izabere svoju. Vidi ova se iz rukava odavde. Treba im samo reći da Sad će odjebite. Odjebite odavde govor. Gdje ti pogledaj kolika je ova. Šta istog naraste? Da, Bog te Ne znam. zmajevi. Bruno, drži. Da stvarno nek se uhvati za to, pa nemoj ju samo ubiti moment. Pogledaj govna jebena što gmižu. Isuse Bože, ovo je odvrat. Na, ne. Šta je to? Neka nada. Nemoj ni pokušat trola da ćeš na nekog to. Vidiš što ispadaju Što to odavde. kaplje, da nešto. Ličinkice. Koja pička mati. Mogli bi to staviti Elizabetu, neki sendvič. Ajde odjebi, nemoj mi govorit to stvari. A pogledaj glavu i ove noge. Gdje zapaliti? E, ne.